笑死我了。 Aha rekord kapatlar. Poput pas mater vadi taj kurac iz usta. Kaçak gel. Ima vas 19 miliona, priče što ste isti jebote. Kancer! User left your Ode channel. ste ga. Gdje pobegli? Pičke pobegli. Nema nijedan tu. Justin man. User joined your channel. Selamünaleyküm. Kanser. Pričaj mami User tako joined je. your Bak channel. bak kanser. Kancer! Yeah, Evo. alo. Kancer! Kad vam ja Vem rako ti sam mater, vam jebao Tuško, Bruce jesi me Lee čuo? mater. Jebem ti mater, si me Söylesene čuo? piç. Kaç kere Aha. yüzüyor. Ajmo Ranko. Čika Kanser. kure. A quoi? Ne var lan ne var ne var. Jebem ti A mater, ćao, Tuško, a, jesi me samo. čuo? Lan yavaş Söyledi sen o git da. şuradan 你 ya. 们有在 Da 讲 nabijem 话 na 吗？ kurac. 啊， Adam 我说你 bana 们有没有在 User 讲话？ left your 没有 channel. 啊，我是 User 问 没有啊 你 joined 你 your 们有 channel. 没有讲话？ 全是老外在 Pička 讲 ti 啊。 materina luda. 我换频道吧， Vadi 要不要？ kurac iz usta. 我们换频道，他肯定会跟上来的，信不信？我黄岛，说新黄岛，跟他们上来的。他们是斯洛文尼亚人。杨长兵，斯洛文尼亚、捷克什么？我听错了。斯洛文尼亚，Daj, 这样哇，斯洛文尼亚。 Ajde pričaj mamo ti jebem. 瓜西啊哇 Šta zavijaš ko konj? 哇，健康哇西啊， Ovo Srbin pričaj, jebem ti. Svi ovi najbolji. Markman, pričaj. Šta je ovo jebote, kakao zastava, nešto bijelo i ovo u sredini crveno, šta je ovo bog tebe? Markman, 克曼，就你呢，马克曼。 我 vidi ovo jebem ti pasma, žena kako te majku. da pričaš? тебе майку. Vidi Aj, ba kaj nije, pogledaš je, na je. speak jebote, neka slova, neke stolice, šta je ovo? Vidi ovo, o bože sačuvaj. 我傻。 Fan, a Fanti, Čuj, ne razumiješ moj jezik, ma puš mi kurac. I prevedi ovo, mamo ti jebem, to prevedi na Google Translate. "他们是不是在挤频道的？然后跟 Ma 着我 ma 们 nama ti liči na babu, znaš. 吵死我了，我都听不清楚你们说话了。 Ne do bog da sam Kinez, zamenio bi svog sina za nekog tamo 要不 drugog. 要换 TS 啊？没看我把他，我把他们都听我禁掉了，啊？我把他们的麦都禁掉。我听不到他们说话，不知道你们听得到没？ 杨长兵，然后我也把他们禁掉吧。 Šmak šjak sjang hunja. Ranko! Ranko! Što je? Ovo je User sam tuče. disconnected from your channel. 这边也没烧飞机， Vidi jebo majku kako zavija. A baš mu gledam, znači O, da, on da, vidi ja, samo da, ja, pola me sad ekrana, vidi. znaš. 好， Ima one oči, ima oči 5 cm, a otvorene su mu samo 5 mm. idemo Ah, svi to napad vam na ti nije. Kineze. 往右开一点，往右开一点，知道吧？ Ajde, 往右 ti 开 slušaj. 出一点点那个地方。 Slušaj, User jebo ti joined Bruce your Lee 等一下 channel. 我弄一下 Jesi 那 me čuo? 电。 Jebem ti se. 要不要换一个 TS 频道吧？我告诉你们，哇，他可以们都 Oni 会听 jebote 吗？ napravili jedno ovo slovo ko mi napravimo cijeli A? roman, bog tebe. 好不好？ I jedno slovo ko naših Svi 10 bi. rečenica. 一个吧，这太开了，我操！ Rekao je Nike, 你看他在发什么？他在骂你妈的， I 你 jebo 妈的。 majku. 他们用他们用狗狗翻译出来的。 Ken sam? Olha 我 marhaba. 发 Q 群，地址发 Q 群里啊，你们跟过来 alo 啊。 Kinez, 你发 žutač, 你发给我，你发给我，发 Q 群里 QQ 群里， Kinez, znaš Aha. 你 kako? 直接贴纸发给我，我 Q 没上。是我怕他们，他们也跟过来，要怕他们是吧？ žutači. Jebo majku šta je rekao. 怕我他们 znam. 也跟过来。那麦克曼，我 Google 单咪你啊，麦克曼， Translate 19 ne može 什么什么？我单咪你。好的好的。你也单咪我吧，我没上 QQ。等一下，我可能离开一下啊。 User disconnected from your channel. Gledaš Bože, ti su pička. Kinezi, a beže Kinezi. A, sam još 1, 2, Vidi. 3. 1, 2 je zaostala. I jedan ovaj iz... ovo Mani okolo Kinezi, bijelo ajde, i idemo tačka na Albance, mani Kinezi, idemo na Albance. crvena. Ajde, Ajde, uđite na Albance, ajde. Mani Kinezi, koji jebi. ajde. Jebi se, brate, ništa